Dobrodošli na otvaranje izložbe Karavan za klimu. Izložbu organizuje ekoškola srednje škole Žikica Damjanović u saradnji sa ekoškolom osnovne škole Olga Milošević, a pod patronatom Francuskog instituta u Srbiji. Tema ove izložbe je energija koju koristimo za proizvodnju električne struje sa akcentom na obnovljive izvore energije. Dakle, svi znamo da je zahvaljujući Tesli svako domaćinstvo ima struju, znači ne možemo da zamislimo jedan radni dan ni život uopšte bez struje. Teslina ideja je bila da napravi besplatnu struju za sve, međutim, tadašnji njegovi investitori nisu hteli da ulažu u tu ideju iz prostog razloga što ne bi imali profit od toga. Dok čekamo nekog novog Teslu i dok trošimo fosilna goriva, dakle ugalj, naftu i gas za proizvodnju električne struje, vreme znači da se okrenemo nekim drugim izvorima energije, to su obnovljivi izvori energije. Srbija je na takvom području da može da koristi znači apsolutno sve obnovljive resurse. To su dakle energija vetra, energija vode, energija biomase, geotermalna energija i energija vetra. Ovde imamo panele, to nam je omogućio francuski, znači kulturni centar. Imamo tri modela koji simuliraju energiju biomase, solarnu energiju i energiju vetra i imamo magnetne table gde ćete na kraju da proverite koliko ste danas naučili. U moje lično ime, u ime naše osnovne škole Olga Milošević, nama je velika čast i zadovoljstvo da možemo danas da pomognemo u organizaciji ove izložbe. U istom trenutku smo se javili i mi i srednja škola Žikica Damjanović da organizujemo ovu izložbu. Mi smo prihvatili da im budemo partneri. Nadamo se da ćete i naši učenici, da će učenici i drugih škola uživati. Voleo bih da se zahvalim i našoj koordinatorki Dragani Pajić za energiju koju ulaže da ekoškola, osnovna škola ekoškola Olga Milošević funkcioniše. Mi smo od skoro dobili taj status. Vi ste naši, hvala vam, vi ste naši uzori u ovom jer ste stariji od nas, možemo kažemo stariji brat škola od koje ćemo da učimo i na koju ćemo da se ugledamo. Ekoškola i cela ta jedna eko ideja u našoj školi proistekla iz ekološke sekcije koju naša profesorica Marina Miladinović osnovala pre više godina. I sada smo iskoristili tu priliku da postanemo i mi eko škola, što sami znate je jako lepo. Trudit ćemo se u budućnosti da baštinimo ekologiju i zaštitu životne sredine kroz sve pore naše škole i kroz čitav vaspitno-obrazovni proces i kroz nove načine obrazovanja i kroz projektnu nastavu i sve što nam omogućuje naša škola i naše obrazovanje. Još jednom hvala za partnerstvo i želim svima da uživate u ovoj jednoj lepoj izložbi.